Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan kvic. Da, fuck. Čekaj, zbunio se. Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan kvic. Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan kvic. Sigurno ste do sada čuli za naslove kao što su kliknite ovdje da saznate vašu sudbinu ili kliknite ovdje da saznate gdje biste trebali da živite. Na tom principu, vjerovatno najpopularniji među njima jesu BuzzFeed kvizovi. Tako da smo mi odlučili da u ovom današnjem kvizu vidimo da li će BuzzFeed moći da nam kaže gdje bismo trebali da živimo na osnovu sadržaja naše karte za smeće. Naprimjer. Otići ćemo na BuzzFeedov sajt i izabrat ćemo po jedan kviz da vidimo gdje treba da živimo u budućnosti. Kakva će sudbina da vam bude i tako. Ili slično, zavisi šta nađemo zanimljivo. Dakle, evo nas na BuzzFeedovom sajtu. Idemo na kvizevi. Kvizovi. Throw some food in the trash and we will tell you our worst quote. Eto, ja lepo kažem da ima neko mora sa kantom za džubre. Da. Ništa ne priče sudbinu kao kanta za džubre. Eto, ja ću to da radim, a? Pa dobro. Da mi kaže moj najgori... kvalitet ili ti najgoru man. Okay. Da, neka bude. Does not belong to pizza. Šta ne treba staviti na pizzu? Ananas? Pečurke, neku ribicu, inćuni se zove kod nas. Da. Masline, čufte ili papriku. Pazi, svi Amerikanci su na fazonu nikako ananas na picu. A ja sam ja u fazonu, ovdje meni... nikad nisam jeo. A nisi? Ne. Meni je cool. Ja rizikujem da me mrzi interne zajednice, ali meni je ananas na picu to toliko. Ja ne želim da probam to, dobro, ne znam. A dobro je, su samo skeptični. Dobro, pečurke. Da. Okej, paprika, okej, meatballs, što da ne. S obzirom da ja ne volim masline, ali masline se stavljaju, ajmo riba. To ne treba biti. Šta će... Upropastiti kolač. Nuts, chocolate chips, raisins, jam, brown butter, ginger. Ginger. Zašto ginger stavljati u... Mislim, okej, okay, začinali. Nope. Nepotrebno, da. Šta mrzim u burgeru? Ne mogu ništa da mrzim u burgeru. mislim da su stavili sve što ide u prosječan burger. Da. Ali od ovoga svega... Aha, ima kiseli krastavac i krastavac, nešto to dva. Ja ne smijem da ti se pleni. Ja sam više čovjek za sveže stvari, to ne treba. Pickle. Idemo dalje. Šta nećeš... U šta nećeš... Umočiti nešto prženo? U milkshake, neću ne dočitam sve ostalo. Ali ketchup i majonez pomešano zajedno. To je izum mog djetinjstva, čovječe. Ali meni se nije svidjelo. Ja sam obožavao. To probao jedno, mi nije mi svidjelo. Ja sam obožavao. Ajmo dalje. What is it would you do ya? Bilo koji. S obzirom da nit... Smem da jedem chips. Sir. Nit ga nešto volim. Apsolutno mi je sve jedno, ali gorgonzola definitivno izgleda najodvratnije. Od svega. Idemo dalje. I na kraju... Čega bih se otarasio da mogu? Jesam jedini koji voli... Ovo je valjda prokelj. Nisi, ja ga volim. Volim ga i ja. Koriander. Začin, brate, što da ne. Black licorice se zove. Da. To je... Izgleda kao, kao gumena bombona. Ja, ali znam. Onako, onaj ukus... Ne znam šta je to kod nas. Pa tipa Negro Bronhill, tako nešto, to. Pa na tu foru, da. Da, ja sam probala i to da mi zazvuče sopstvene zube iz glave, bukvalno. Znači, meni ukus ne zagrizeš, smeta. Ne, zagrizeš i kad pomožda otvoriš veliče, imam sve stvarno će izvadi pa zube, znaš. Majke mi. Šta je pitanje?
Aha, čega bih se otarasio? Dobro, ja je ne, to ne, ne, ne. Šta je marmite? Mermaid. Mermaid. Malo sjeran. Marmite. Tema, ajmo će. Ajmo sačno, čisto. Tam, ja. Dobro. Sticky dark brown food paste, powerful taste. Dobro, nebitno. Ovaj, u principu ne znam šta je ovo. No. Ali ovoga svega ne bih. Avokado sam probao, doduše nesrećno sam ga probao živog. Nemojte da ga jedete živog. Mislim, meni je bljak. Tako da ću da kažem avokado. Da. Previše brinem o tome šta ljudi misle o meni. Ako su bitni ljudi u pitanju, da. Što je normalno? Ako su nebitni ljudi u pitanju, a-a. Tako da... Eto. Neka bude da je pogodio. Eto. BuzzFeed ti je prorekao, pročitao te na osnovu kante me, za džubre. Da, da. Tako da... Svaka čast BuzzFeed. Ajde si? Ajde ja. Hrpu. Dobro. Sad sam ja naredovan. Mhm. Dobro, nećemo isto, naravno. Gde bi trebalo da putujem? Kako si mogu... Da, okej. Okay. Znači, zbunjena sam. Shop for winter... Evo ti. Shop for winter outfit and we will tell you are you an introvert or ili extrovert. Može. Je li si introvert ili extrovert pre nego što krenemo da... Ja mislim da sam extrovert. Okej. Okay. Mislim. Ili kako god da se izgovaraju te dve reči. Da. Ništa, ajde da... Ajde to. Da vidimo da li će BuzzFeed da pogodi šta je milica. Šta sam, da li sam ekstrovert? Ja mislim da sam ekstrovert. Čuo za džampe. Da, da. Belo ne, previše šareno, krop ne. Može. Idemo dalje. Bottoms. Ja i farmerica, hoću farmerica. Ajde recimo da se ovo vodi ko farmerica, ne? Suknje, ovo naročito ne. Texas ne. Čujem džem per širok farmerica. Znači kad ne znaš šta farmerica. Čuo sam šuz, mislim stvarno, mislim stvarno. Ajde mi Martinki. Dobro, da, ali ja sam više ono sad, ovo je znaš kao neka casual varijanta, znaš. Čuo sam socks. Jo, gospode, čemu? Znači, stvarno mi nije jasno ako može neka fashionista da mi se javi u komentarima i mi kaže čemu mrežaste čarape, znači, ovakve, čemu? Mi muškarci nemamo te probleme. Realno. Pa pazi, ne bi mi znao da tipa trend 2018. bude muškarci počelo da se ovakve mrežaste čarape, majke mi. Ne, ne želim to da E, sviđaju mi se ove mace. Mogu mace. Da, ja sam ekstrovert i... De tu duši. A coat? Okej, okay, neću couch. Svakako da oblačim. Realno. Krzno ne. Realno. I to je kolinjalo. Kesu sa džubre ne. Kesu sa džubre ne. Istripovala sam se, pošto sam ja kad da malo čorao, onda sam se istripovala da je ovo tipa kožna jakna. To bi bio izbor. Znači, ili ova, ili ova. Pa baš žutu jaknu, ja ne bi. Ha. Kako bi je džemper? Nadam da ste ne žutu jaknu celo. Zabavljala sam. Da, sviđa mi se što ti razmišljaš šta si oblačila od početka. Ovo je outfit, izvini. Ovo je žbuljena sam. Ova dva ni poderazno, šešir meni ne. Ovo mi je slatko, ali nikako ne ide u žuti džemper. Naranđasti, tačnije žut. Crna jakna. Ja i crno, sve crno ne može se pogrešiti. Ćebe. Hoću ćebe da nosim. Fuck. Sve su ćebići. Sve su ćebići, ajde što su ćebići nego što vidiš da mi... Sivo. Znači, ništa mi nije. Čuo sam glas. Aman!
Leoparda. Hoćeš leoparda? Ne. Ne, onda ću da spadem ne ekstrovert, nego psihički poremećen ekstrovert. Šta mi ide uz sve ono crne ruke? Ono bude malo kreativno. Ok, neka fashionista će stvarno dobiješ šlog od mene. Introvert. Eto, ti si ipak introvert. Ja sam introvert. Pa ne znam šta si. Mislim, a ovdje otprilike ide, ceniš svoje vreme koje provedeš sam sa sobom i voliš da zadržavaš stvari za sebe, što tehnički je svako normalan. Nisi... kako ovdje provedem. Koji deo, bre? You're not comfortable speaking up. Zaista. Aha, da, bravo. Zaista. A dobro, ja ovo radim, ali ja sam introvert. Dobro, da. Ja sam definicija introverta. Da, no duše ti jesi definicija introvert. Tako, dobro. Ne znam, sad sam onako imam egzistencijalnu krizu zbog kviza koju sam radila na BuzzFeedu. Ravno. Kako? I više voliš dobru knjigu nego clubbing. Dobra knjiga i kvalitetan clubbing. Pa, to. To. Tipa, mogu da čitam knjigu preko dana i da idem u neke kvalitete plati. Dobro, pored, izabereš jedno tada. Ja sam internet, ja bih izabrao dobar clubbing u smislu neko rock mesto. Da, pa to je dobar clubbing, da se razumemo. Ne splavarski clubbing. Da, u principu. Pa, u principu, si veza sa životom. Dobro, na kraju skontali smo da BuzzFeed pa i zna i ne zna, zavisi od kviza koji se radi. Meni je, pa neka bude delimično pogodio. Ništa, tebi. Znači totalno kontra. Da. I pritom ima totalno zanimljive kombinacije, znači oduševljavajuće kombinacije. Oni su bukvalno izmislili clickbait naslov. Da, svi su clickbait. Znači izmislili su clickbait, verovatno su zato toliko popular. U svakom slučaju je zabavno, svakako. Da, mislim, kad bi bez ovoga razmišljao o tome kakva si osoba po sadržaju svoje kante za džubre. Realno. Baš to. Pre nego što pobegnete, pogledajte prethodni video levo. Pogledajte prethodni kviz desno. I prijavite se na naš kanal u sredini. Do sljedećeg puta. Poj!